pola veka staža, ni jedan dan bolovanja. Ni sam ne zna domar i oca koliko generacije je dočekao i ispratio. Uvek je okružen đacima. Pamte ga sve generacije. Ja sam izašao iz ove škole 1988. Znači, krenuo sam 80. I oca je i tada bio tu, u istom plavom mantilu, samo sa malo manje sedih. On nije samo naš domar, on je već domar koji pomaže deci, razvoju decu ako se potuku, skuplja izgubljene kape i šalove. I oca je 1991. godine dobio čuveni ružičasti Grand Prix. Oni koji sada idu u školu Radoje Domanović nisu se tad ni rodili, ali to znaju. Za jedno leto je čitavu školu okrečio i čitavu stolariju unutar škole prefarbao. Stvarno, nikad ga nisam video da se odmara. Predahne i oca, ali na kratko, i brzo se vraća u radionicu, a đaci s njim u stopu. Joca! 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 Na panou stihovi posvećeni oci, dečiji crteži sve govore. Znači mi puno, mnogo, neizmjerno mi znači. Ja stvarno zahvaljujem se, stvarno dobri su, ja zlatni su, ja ne znam šta da kažem. Ne, toliko sam srećan što su to uradili. Domar po zvanju, drugi tata po potrebi. Mnogima i sreću donosi. Pa svaki put kada bi mi bilo teško da dobijem neku ocenu, jednostavno bi samo prošla pored našeg domara i uglavnom bi dobila peticu. Kada god imamo neku priredbu u svečanoj sali i kada oca uđe, njemu najviše tapšu, najviše se obraduju njemu. Seća se i oca Kristine i Andrijane, iako su školu odavno završile. Prosto neverovatno sada kada odlazi u penziju posle toliko godina da mogu da uđem u školu, a da i oca nije tu. To mi je nekako kao, znate, kad odete kod nekog u kuću, a glava kuće nije tu. I oca, šta kažete na sve ove reči? Pa evo, nije vade da su suze krenule. Kako da ne krenu, pored vake, mislim, stvarno, komentara nemam komentar, stvarno, nemam komentar. Pa šta li će biti onda 29.12. kada bude proslava u vašu čast? Biće teško će biti. Ni direktoru neće biti lako da nađe zamenu. To je poslednji Mohikanac te njegove domarske struke. Znači, takvih više nema. A po joci se meri da li živite u 28., 30., 29. boku, ko ne poznaje jocu, nije naš stanovnik. Tehnički direktor, kako ga zaposleni zovu, iako odlazi u penziju, ne odlazi iz škole. Dolaziće, obećava joca, da obiđe đake, radionicu, pomagaće i nekim novim generacijama.